Hvala, dobro veče, Ana. Dobro veče. Ako se ne varam, Bogdan. Jesu. Prepoznala sam glas. Ja sam pozvao zbog Miljana, pre svega, eto, pozdrav svima u studiju, pozdrav za Adama i Ivana, ali eto, pozvao sam zbog Miljana i njegovog odnosa sa Mićom, eto, hteo sam da to prokomentariše, ali evo, naći ću pitanje za ove godine. Samo pre nego što nastaviš, zamolit ću režiju samo da te malo pojača, ništa ne čujemo, ali stvarno ništa ne čujemo. A i zamolit ću i tebe, Bogdane, da budeš malo glasniji. Dobro, dobro. Ja se nadam da se sad čujemo. Malo bolje. Dobro, eto, ja sam večeras pozvao zbog Miljana, jer sam Miljan nije u studiju, tako da ću da, eto, postavim neko pitanje, sugestiju, komentar za tvoje goste koje su u studiju. Izvoli. Tako da, eto, pa pre svega, eto, Ivan i njegov odnos sa mnom, meni je baš bilo krivo kad su oni raskinuli. Mislim da su bili jako slatki i navijao sam za njih, tako da, što se njega tiče, ja nisam imao nikakvih loših mišljenja. Pogotovo za njega. Totalno je bio okej, učešće ušao je. Oženi nije oženi, to mi je isto krivo, ali svakako mislim da je bio jedan vrlo kvalitetan učesnik u šestici. Nadam se da će biti i deo sedmice. Tako da, eto. Hvala vam puno na komplimentu, gospodine, i meni je žao što nismo uspjeli nas dvoje, ali možda je tako najbolje. Neću biti član sedmice. Šta nam se desi? Ode nam Bogdan. Uče. Dobro, neka Bogdan uskoro pozove, tamo će Miljan doći i onda može i njemu postaviti koje pitanje. Imamo nekog drugog na vezi, hajde da vidimo ko je još tu sa nama, a nadam se da će Bogdan uspeti opet da uspostavi vezu, pa da će imati prilike i Miljana da pita to što je želeo. Hvala, dobroveče. Dobroveče, Ana, to je Verica na telefonu. Verici, vaš glas sam prepoznala. Dušo moja, ništa se ne čuje. Jel nas sad bolje čujete? Ja čujem vas. Ali moram malo, sad ću da probam da, morala sam malo ovaj televizor da pojačam, stvarno ništa se ne čuje. Samo ako može režija malo da se potrudi da nas pojača. Evo, ja sam sigurna da će se odmah i potruditi. Ali morate da nas slušate u slušalicu, nikako preko TV ekrana, zato što će kasniti zvuk. To već znate, vi ste... To već znam. Da. Kako ste, Verice? Super sam, kako ste vi? Jeste se odmorili ono veče sa Miljanom majkom? Odmorila sam se, ja se svako veče odmorim. Je li imate neko pitanje za moje goste? Pa, Adama, mislim, dečka, sam gledala u više realitija i sad slušam što priča za devojke, pa mogu da kažem i verujem da je to tako baš kako on kaže, da to... Nisu devojke za njega i da mu to verujem. U to sam bila i ubeđena. On je dečko jako miran, jako je dobar i jako se lepo ponaša sa devojkama. Nekako tu sreću nikako ne imao sa nijednom. Možda zato što je suviše bio dobar, ali one vole te, eto tako, koji malo su grublji, koji vole da izigravaju mačo i tako. Ali vi ste odmah prepoznali kada je on bio sa tim devojkama da nisu to devojke za njega. Pa nisu to. Evo, Verice, ja se izvinjava. Stigao je i Miljan. Malo je kasnio, ali opravdano. Izvinite, Verice, što smo vas prekinuli na kratko. Nastavite. Nema problema. Ja baš molim, reko, zašto je ova treća stolica tu? Miljan je večeras. Miljane, Verica ti je rekao dobroveče. Nemoj piti. Što se ovo zgusnulo? Ja sam bio sedam i se nisam. Ja sam prežedan. Verica ti je rekao dobroveče. Verice! Znaš da li vola, Miljane? Kako ste, Verice? Budi ljubazan. Nemoj da izigravaš sad ko oni drugi što se nadjačavaju i pričaju i to. Šta hoću, Verice? Ti si malo i stariji od njih i... Verice, nemoj me handrit samo što sam došao. Nemoj svrata. Nemoj... Ušto mi dobro stoji ova košulja. U svetu postoji jedno carstvo. Miljane, nije u redu, stvarno. Gospođa ti se baš lepo obratila. Ja su se njoj. Pa dobro, ali nisi je saslušao do kraja. Pa jesam, ona je rekao da sam dobrodošao. Ja kažem, bolje te našao. I što je posle toga rekao? Ne, ali to mi se ne sviđa. Da se ne šegačim kao neki ostali. A posle toga?
Jebi ga, pa šta se ovdje ne ispituje, šta polaže? Pa dobro, ali... Posle, da pa posle, pa nema više posle. Nema, jeli? Da. Kažite, Verice, kako ste, Verice? Vas. Evo ja, evo. Pa mislim, to ponašanje mi je stvarno bljakalo. Dođe mi da jednostavno prekinem vezu. Ja to ne volim. Nemojte da prekinete vezu. Evo, vratite se Adamu ili Ivanu. Budi ozbiljan čovjek, pa makar ti treba da daš toj deci isto te kako se ponaša, te manire, to. Pa, stvarno nema smisla. Što ćete da ustanem? Ne to nadjačavanje i to budalaštine, to i ja, pevanje i šta ti ja znam. To stvarno nema smisla. O da. Nema. Ako me zovem i čekam... Pa da, ja sam se našalio malo, Verice, ne čekate. Čekaj, ljudi, po sat vremena, vi ste čekali 5 minuta. Tek je počela emisija. Ja se našalio, šta sam vam ja rekao? Ajde. Čekala. Meni je drago da su Dragić i ovaj Adam tu... Ali očekivala sam, ajde stariji, pa opet možda se s tobom lepo i popriča i da se... Pa evo, popričat ćemo lepo, kažete šta ste hteli. Što nećemo popričati lepo, što sam se nasmeo? Ma ne to, nego kao sviranje, opevanje. Pa ne zbog košulje, ja sam se našao na svoj račun. Pa ne, to bi isto bila, kad bi ja zapravila neke grimase, ja dobro veče! Oko mi znamo kakve vi grimase pravite tamo, pa mi se ne vidimo. Pa ludela, šta je ovo? Ja se slažem sa Vericom. Ti se slažeš sa Vericom. Verice, hoćete Igrice. Da pitate nešto Ivana ili Adama? Pa, ajde, Dragiće ću da pitam zašto je to pogrešio sa, mislim, sa tom devikom. Kako zašto je zgrešio? Sa Sanom. Oče, u kom grešilo? Smislu mislite pogrešio? Pa pogrešio je zato što ona je u početku bila onako, stvarno vidio sam da su se voleli i uvek su se odvajali i bilo je, ja sam mislila tu će da cveta ljubav i da će da ostanu zajedno. Međutim, jako sam se iznenadila šta je rekao ovo, šta se ovo desilo. Ona mi je stvarno devojka bila za primjer, mogu da kažem, i povučena, nije pravila nekad... Neke smicalice. Neka sranja. I lepo, stvarno su dao par, jako leva. Meni su se stvarno dopadali. Pa sad ću vam odgovoriti, gospođo. Da se to gospođe... tako jednostavno desi da raskinu i vidi ovo kako se smeje. Znate kako, na početku mislim da njeno ponašanje nije baš bilo za primjer. U odnosu sa mnom je stvarno bila djevojka na mjestu. Funkcionisali smo lijepo, na kraju je počela da ima neke iskitrene reakcije koje se meni ne sviđaju, isto tako da me psuje. Rekao sam da već preko nekih stvari ne mogu da pređem. Dok je funkcionisalo, bili smo zajedno, bilo nam je lijepo. Ona će uvijek ostati u nekom lijepom sjećanju kod mene. One ružne trenutke sam zaboravio i mislim da je tako najbolje. Da. Stvarno mi je žao. Također, ja i znam da imam ogromnu podršku i